Da se vidi za sve. Moraz vezno se vidi. Ovaj breg me nervira. Pa ne dira mi bre albicu, to je moja albica bre. Lele, ti snim! Gde ste, braćo? Pozdrav, drugari. Šta radite? Evo mi u karantinu u Alfi. Da, provodimo vreme. Do duše nije propisna udaljenost od koliko, 2 metra, metar, ali... A da, to u kolima, to je to. To je to, znači, nema greške. Šta da vam kažemo, evo snimamo neki klip, ne znamo šta da snimamo, u stvari znamo šta pa hoćemo gle, da snimamo. Pa gle, odlučio sam ja pokrenem jednu temu, a to je što ovaj moj kum napaćeni nikako da nađe neku devojku, pa sada vidimo, malo ja i onda iskomentarišemo o čemu se tu radi, u čemu je problem, da li u njemu ili... Da, ili u devojkama. Ili u devojkama, kako su njegovi kriterijumi i tako to. Ajde, prvo pitanje, evo da te pitam, šta ti očekuješ od jedne devojke, eto, za početak veze, onako, da bi zasnovao neku vezu? Pa ne znam, očekujem onako da vidi video, ono, jebate, ko je šta je ono? Ljudi, baloni, bro. Dobro, nećemo sad o balonima. Video, šta sam sad video, bolje da ne vidite, znači, ovo što sam sad video... Ovo, ja nisam ovo, ništa video, ovo, mogu da kažem. Ovo ubija na mesto, brate, bolje da vidim. Jer mi on rekao tek kad je prošlo, standardna ja priča. Ja sam video, nije, ne moram da vidim. Nego da se vratimo na temu, ajde. Da. Šta očekuješ ti od devojke? Šta očekujemo od devojke? Mislim, pa, za početak veze, ne sad ono za nadalje, to ćemo o tom potom. Pa očekujem, brate, da mi devojka bude normalna podroja. Evo da te... Tu je već problem, čim kažem normalna, kraj. To se treba te prekinu. Šta znači to normalna, po tebi? Normalna. Pa, po meni normalna, znači da je lepo vaspitana, da vodi račun o sebi, da se zdravo hrani, da trenira, da... Čekaj, je li to podobavezno da trenira i mislim, da je okay. Porodična, da želi da, ne znam, da ima porodicu, decu i tako to. Eto, to je... Pa dobro, mislim, to znam. Za početak previše porodica i to. Pa ne, mislim, generalno dobro. Sad ja pričam za devojku s kojom bi živeo, devojku za ceo život. Dobro, gledaj, da ti to ne možda znaš u početku, razumeš što to mora proći. Dobro, ajde. Sad ja ti pitan za početak onako da bi ostvarili neku vezu, ono. Pošto ti nisi imao nijednu, sada kažemo, baš ozbiljnu vezu. Dužu od 2 meseca. Ne, ovaj se ovaj poteraješ, kuvimo su 3 meseca, radi sada i ti. Eto, ja se izvinjam, ajde da kažemo, dužu od 3 meseca nije imao vezu. Yes. Pa šta je to kod tih devojaka što ti je smetalo, pa niste mogli da nastavite dalje? Pa mislim, ne znam, da je to dobro ne pitanje. Znam. Šta mi je smetalo, šta mi nije smetalo, to je možda bolje pitanje, lajte. A evo ja te pitam šta ti je smetalo. Smetalo mi je... Pošto znam da ti je jedna devojka trenirala, tako da... Aj to... Pa smetalo mi je neke stvari, ono, neki stavovi njihovi u životu, kako oni misle da žive, kako da, ono... Ne znam, nekako... Neka očekivanja od tih devojaka, na primjer. Jedna je očekivala da... Ja moram sve da stvorim, da bude sve super, savršeno, bukvalno da u fazonu kao, znaš, ne sme ništa nikada fali ono, u životu, a život naravno znamo da nije takav, jasne. Da ti u životu uvijek nešto negde zaškripi, tamo, vamo, levo, desno, znači ne možeš ti da sad očekuješ od mene da ja budem ono, mislim, ekstra bi bilo kad bi ja mogao sve to stvarno, neko može, znači skidam kapu ko može, svaka mu čast. Ja, na primjer, u tom trenutku nisam mogao. Ovako, to generalno nije devojka, to je sponzoru, šajdalno da kažemo. Pa, mislim, na neki način, kad ti očekuješ sve nešto od muškarca, to treba međusobno da se gradi. Vidi, 90% devojaka očekuje tu neku sigurnost od dobro, dečka. Dobro, i to je okej. Okay. Da bude sigurna, da taj dečko, ne znam... Okej, ajde, jedna je htjela da imam auto, eto imao sam auto, posle ono, mislim, ne znam, stvarno, šta da kažem, znači, bukvalno, kad sve stavim ono, što se kaže, na papir u glavi, ja, kad skupim, bio sam sa dosta različitih devojaka, i svaka je htjela nešto drugo, razumiješ, i svaka je nešto imala neki svoj pohtev. A nijedna se nije pitala, na primjer, šta ti možda očekuješ od nje? Pošto nije to samo da pa, ona očekuje od tebe. U suštini su sve nešto očekivali od mene, a ono u fazonu kao šta ja da očekujem od njih, to u stvari nije ni bitno. Samo je bitno šta ona očekuje od mene.
I pretpostavljam da su to neke mlađe devojke. Pa i starije i mlađe, eto, naprimjer, imao sam prilike da budem i sa starijom devojkom koja je očekivala, baš ta starija koja je očekivala sve od mene, znači bukvalno je očekivala sve da je stvorim, dok ta mlađe, naprimjer, eto ta, ako sad poređujemo mlađe starije, ova mlađe, ona očekivala, naprimjer, da imam auto, da imam neku sigurnu zaradu, ali opet ja nisam video budućnost sa tom mlađom zato što je bila dosta mlađa i znao sam njenu prošlost i njenu sadašnjost i budućnost i to mi nije ulivalo neku nadu da s njom ostanem u nekoj duže vezi, u nekom kontaktu i ono, da s njom pričam neku priču. A koliko je bila starija ta devojka od tebe? Pa nije bila, bila je starija jednu godinu. Aha, pa dobro, to mi je bila realno i najstarija devojka što sam imao. Jer uglavnom sam imao mlađe, pa tako da ono, eto. Ne znam, to mi je, kažem, neko poređenje, da tako kažem, stvarno ne znam, znači, bukvalno raznih devojaka sam imao, nisam imao nešto puno ozbiljnih veze, zato što ja u startu vidim da tu ne može da bude neka priča, zato što devojka jednostavno ima neko svoje razmišljenje, ne zanima je šta ti misliš, da li ti nešto misliš uopšte, ona kako kaže, tako mora da bude, a to kod mene jednostavno ne može. Tako pa da. Ne, nema tu, mislim, to da sad kod jednog, da jedan kako kaže, bilo ti, bilo ona, to ne funkcioniš. Da, da. To nema, tu mora stvar razumevanja i tolerancije. U tom trenutku sam ja skapirao da meni treba stvarno devojka koja je bukvalno slično ili isto razmišlja kao ja, da ima neke planove za budućnost, da, eto, da po mogućstvu da trenira, da se zdravo hrani, da ima neke te lepe stvari, da... Mislim, da razmišljamo do nekli isto, znači o budućnosti, o našem životu, pa posle ako se uzmemo o porodici, o deci, o svemu tome, što sledi posle te neke veze. Evo, ti si 91. tako? Da, ja sam već 91. i već, ono, realno mi meni... treba devojka s kojom mogu da pričam neku ozbiljnu vezu. Jasno, mi se znamo, brate, koliko ima... A, 15 godina skoro. Sigurno. Skoro 15. E sad mene, ono, mislim, ja vjerojatno i drugare zanima kako to za tolike godine da baš ni jedna nije iskrsla ona, da kažemo, sličnih razmišljenja tebe. E se pitaš pa, nekad, eto, meni je to fascinantno. Pa jeste, bila je neka sličnih mojih razmišljenja, ali to u startu nije bila veza, to je bila, da kažem, neka kombinacija. Znači, nikad nismo bili u vezi, bili smo u nekoj kombinaciji, tako smo ono krenuli, to se tako i završilo, ostalo je na kombinaciji. To ne znam ni da li da računam u vezu, to je trajalo 2 godine, eto, ne znam ni šta je uopšte bilo na kraju više nisam znao šta je. U stvari, ja sam znao da je kombinacija i da je ništa više od toga. Ne znam, pod broj 1 bila je dosta mlađa, pod broj 2 nije bila moj tip, baš ono kako ja zamišljam da izgleda ta moja devojka i da ono, sad ja stvarno imam neke visoke kriterijume, ali to opet, znam, ali opet kad, ima, kad tražite devojku sa kojom želite da ostanete do kraja života, morate da imate neke ali kriterijume. Ali da nadam se da to nije presudno sad, baš... Pa, mislim... kažem, nije baš presudno 100%, ali opet... Dobro, da se ne lažemo, izgleda jako bitan to. Svi to. Sad, ti prvo što primetiš na devojci je fizički izgled. E, posle ti upoznaš. I jako bitna stvar, znači, kod devojaka, ako devojka vodi račun o sebi, ako nije neka, da kažem, to se vidi ono na prvi pogled. Da, znači, da vodi, da... Da li drži do sebe. Do sebe, da. Da je čista, razumeš, da mi više ne... Negovana, mislim, u svakom smislu do sebe i, mislim, ono... Ne mora da bude full negovana, ne može svako to da priušti sebi, ali može da bude čist, razumeš. Možeš da nosiš i pocepane stvari, ali da budeš čist, razumeš. Pa, to je jako bitna stvar, eto. Mislim da je mala verovatnoća da sad neko baš ne drži do sebe, mislim, u 21. veku. Pa, veruj mi, kume. Mislim, ja nisam imao tako... Veruj mi kome da ima, znači ima devojaka koje su ono, što se kaže, po leskovačkom nedrgave, sad verovatno pola vas neće znati šta evo sam ja rekao. Evo i ja se javljam, ne znam šta znači to, a odozdu sam. Znači da devojka ne vodi račun o sebi, da je paljava, da ne pere kosu. Najgore mi je kad vidim devojku koja, brate, ono, nosi
kao neku frizuru, ono paljava kosa, masna kosa, perut, jo, jest, joj, jest. Smrdi, brate, znači osjećaš da smrdi, znači ono, ne moraš ni da priđeš do nju, već vidiš da ona smrdi, brate, ono, ne znam. To mi je odvratno i užasno. Sad razmišljam da sam imao takvu devojku. A, pretpostavljam da nisi. Imao sam nešto, ali ne baš to, u toj meri, znači bukvalno nisam nikad... Nisam dozvolio sebi to da budem s takvom devojkom, znači to u životu ne bi dozvolio, pa nisam ni dozvolio to. Za ove moje godine, koliko sam već, da, skoro ono, 20, da, za nadam se, znači taj fizički izgled jeste bitan, ali nije presudan, ono sad, mislim, normalno da nećeš biti s nekom devojkom koja je baš ono, ajde, mislim, da ne kažem sad, ružna, ono, ali... Da se tebi ne sviđa, ajde da kažemo tako. Da, mislim, pa ne možeš jednostavno da budeš devojkom koja... Mislim, probao sam ja, eto, i to sam probao, da budem s devojkom koja mi se ne sviđa ovako fizički, nešto specijalno, ali ne, jednostavno... Znači, mora da se desi onaj klik, znači, da se skontate s tom devojkom, s tom osobom, sa... To jest, da se skontam, evo sad pričamo o meni, da se skontam s tom devojkom, da, znači... Da jednostavno, što se kaže, kliknemo zajedno i da to bude to, znači... Jer bez toga nema ništa, znači možemo i da kenjamo do sutra, ako se ne podudarate s tom osobom, džaba vam sve. Jeste, devike, čuli ste, raspisujemo konkurs. ima, eto, sad neću sad da navodim, ali stvarno ima devojaka s kojima bi bez razmišljenja bukvalno bio u vezi. Ja znam jedno od tih devojaka, ali neću pa, da... Pa dobro, sad ima ih. Dobro, mislim, ja znam jedno. Ja... Pa dobro, sad ajde da suzimo izbor, jedna je za sad. Favorit. Koja je favorit, da. To je, znam dve. Ne, jedna. Jedna je meni bliska, onako. A druga je tebi bliska. Pa, aj tako da, mislim bliska, družite se i tako to. Pa sad družimo se. Pa dobro, mislim. To je diskutabilno pitanje, da se mi družimo ili se znamo ili se poznajemo. Pa dobro, više od poznanstva. Dobro, nećemo dalje, nećemo kume, znači pa ne, moramo ne. Da štitimo privatnost devojaka, tako da... Pa ne, ja neću ni reći ko je to, a ako se neko pronađe sam to... Zna, verovatno... Prepoznaćeš se ako gledaš, ako budeš gledao. I te devojke znaju jedna i druga, da šta ja mislim o njima i da li bih ja htio da budem s njima. I dao sam im do znanja, ja volim tako, razumeš, ja, brate, kad mi se devojka sviđa, ja joj kažem, vidi, sviđaš mi se... I kum je direktan. I hoće da bude s tobom, razumeš? Znači ide pravo. Pa nema bez oklevanja. Nema, znači direktno u glavu. Tako i moj deda govori, hoćeš, nećeš, idem dalje. To je to. Dobro, deda je malo. Pa dobro. Da drugi sve su mere, znači hoćeš, nećeš, idem dalje. Znači on nije birao po razvoru, nego roke sve pored. Ali ne, ja stvarno kažem, to mi je ono, prioritet da nađem neku normalnu, donekle u ovom nenormalnom vremenu da nađem neku normalnu devojku. Pa teško je naći danas, mislim da kažemo. Kažem, eto, iz toliko vremena koliko sam ovdje u Beogradu, eto 10 godina, našao sam te, da kažem, dve devojke koje, ajde da kažemo, su po mojim nekim kriterijumima i nekim mojim, ono, da kažem, očekivanjima koje ono očekujemo devojaka da bude. A sad jedno pitanje sam. Ovako, šta na primjer ta tvoja buduća devojka može očekuje od tebe? Pa pod broj jedan da budem normalan, korektan, da nikad u životu ne prevarim, da stvarno poštujem to, da poštujem takvu devojku i da znam da cenim to što je takva i što je normalna donekle i što ima tako neke pozitivne stvari, znači što radi tako, što trenira, što ima svoj privatan posao, što, znači, neke stvari koje stvarno zaslužuju poštovanje, znači ta devojka zaslužuje poštovanje ako ona brine o sebi, ako ona samo sebi izdržava, ako niko nju ne, bukvalno ona je sposobna da samu sebe izdržava. Takva devojka, znači, takvu devojku treba da imaš, ne da imaš neku lenčugu koja neće da usane do 3 popodne i koju ne zanima ništa, samo da, ne znam, da pije, da jede, da izlazi, mislim, da izlazi. Volim ja da izađem, ali sve u granicama normale, naravno. Dobro, dalje smo se malo teme. Da, sad smo već otišli na neke druge stvari, tako da, ne znam, eto, šta ti kome misliš? Sem poštovanja, šta još može očekuje?
Sad nećemo da zalazimo ne detalje. Idem u te teme. Ovo je family friendly, zato nemoj pa sad. Ne idem u tom smeru, ne pitam te za to, nego ovako generalno u vezi šta može još da očekuje od tebe. Okej, okay, normalno da budeš veran da je poštoješ i to. Šta još? Pa ja stvarno mislim da, da su to neke najbitnije i najosnovnije stvari koje treba devojka da zasluži, koja je tako vredna, poštena, radna, da kažem, verna, ne znam, eto. To je nešto što stvarno, ako ti nemaš poštovanja prema toj devojci, znači... Dobro, to je pre svega pod... Znači, poštovanje, vernost, ljubav, neizmernu, mislim, ono, sve što nosi ta veza, kad nađeš tu devojku sa kojom želiš da proveš cijelo život pored nje. Mislim, stvarno, ne znam, ono, ne mogu sad da kažem, sad ja ću njoj da priuštim putovanja, medeni mesec, ludila, vamo tamo. Pa mislim, sve u skladu sa mogućnostima, normalno, može, mislim. To se može dogovora, znači, ako se mi složimo i dogovorimo. U dogovoru i međusobno, i normalno. I ako tako isplaniramo, sve može da se ostvari, znači, nikakav problem nije, šta god poželi, može da se ostvari, ako smo... Ako se razumemo, ako ima razgovor između nas. To je pre svega najbitnije. Da, najbitnije da se ja i ona razumemo u celoj toj priči. Ako se mi ne razumemo, džaba sve. Tako da, eto. Slažem se, lepo razmišljaš. Znači, nisam ja toliko glup, samo me ljudi mi malo podcenjuju, ali dobro, nema veze. Pa ne znam ko te podcenjuje, ali... Nećemo kome sad da se ljubimo. Nećemo to. Nećemo sad da se ljubimo, da se pozdravljamo. Korona je u pitanju. Ja ide da pomenem, ne sam da pomenem. Stavit ću bipa ne. Bipa. Ma de, nemam pojma kako se to stavit ću. Šali se. Nećemo ništa da stavljamo, kod nas nema ništa, mislim. Da. Tako da, eto, to sam htio stvarno da podelim. Da popričam sa mojim kumom ovako javno, da ljudi čuju. Pa, ali na kraju nismo zaključili... Čemu je problem da ti još, ajde da kažemo, nisi naišao na takvu devojku, samim tim, znači nisi naišao čim nisi ostvario neku ozbiljniju vezu. Problem je što ja, evo ja znam šta je problem, zato što ja u startu napravim neke greške koje posle mogu, znači vrlo teško mogu da se promene i da se to popravi na bolje. I mislim da ja previše požurim na početku i onda posle ispadne sve kako ne treba, umjesto da ispadne sve kako treba, tako ti izgoriš na samom početku. Pa, mislim izgorim, ne izgorim, nego jednostavno previše, toliku želju imam da ono, sa tom nekom devojkom koju stvarno mislim da je za mene i da s kojom mogu da živim i da ono da uživam u životu i toliko dam sebe na početku previše i onda te neke emocije odvuku te na pogrešnu stranu i napraviš ti i kažeš stvari... nešto što ne treba da kažeš i na kraju to ispadne jako bez veze. Ti si u stvari od samog starta previše onako... Previše daš sebe, da. Previše daš sebe. A neko to ne ume da ceni. Ne, da ne ume da ceni, nego te devojke jednostavno ne mogu da shvate da takvim momcima. Zato što uglavnom su svi neki ono, daj brate, bit ću s njom malo tamo i ćao zdravo, znaš. Znate o čemu pričam. I devojke kad ja naiđem jebi ga ovako romantik njima, je ono kao, važi brate, aj pali kao. Dobro, sad što se romantike tiče tu, ja nisam baš ekspeditivan. Pa, mislim, ja nisam neki veliki romantičar, ali ono, verovatno bi bio kad bi sa nekom dragom osobom bio, tako. A jesi, ja znam jedan slučaj. Da. Tako da, kad te pogodi da. Amorova strela, itekako si da romantičan, da, znači... Da, pa normalno, vrat, od krvi mesa sam isto koji ti, koji svi ljudi. Ne, čovjek kad se zaljubi to, on to radi ono, i svesno i nesvesno, znači da. Iz duše i srca. Kume, ovaj klip traje 19 minuta već. Pa dobro, kume, moramo mi... Ja se gledam kao, hoćemo da završimo, u stvari, vrati, nikad trajamo ovoj temi. Pa nikako da završimo, jer sve, jedna tema pokreće drugu temu i da. To ide u nedogled. Da stavimo zaključak. Znači, zaključak je,
Ajde, čujem. Evo, zaključak, da bude devojka iole normalna, da ono... Da lepo izgleda. Da lepo izgleda, eto, da vodi računa o sebi, da radi neki posao, nebitno, normalno. Da je samostalna, ajde. Da je samostalna. Da je samostalna. Eto, ne znam šta još, i da je verna, eto. To je to, pet tih pravila, mislim da je to sasvim dovoljno. Mislim, nažalost... U ovom slučaju previše. Nažalost... Pošto jako teško... Znači, evo, za 10 godina sam ja našao dve devojke koje... Ja mislim da ispunjavaju te neke uslove. Tih pet uslova, eto. I jesi bio s njima vezi, jesi? Znači, nijednom od te dve devojke. Nisam bio vezi. Ali se nadam da će... U bliskoj, skorijoj budućnosti. Ako Bog da. Evo, ja se nadam da će moj kum naći neku devojku da se konačno skrasi, a to bude neka ozbiljna veza. Tako da, i vreme je, ide vreme, ja bih volao da se on ostvari kao poričan čovjek. Mislim, naravno ne treba žuriti, ali... Ne treba sad, kao i on 30 godine, sad mora da se ženim i to je to. Ne, niko ti ne kaže da se ženiš, ali volao bi u skorijoj budućnosti da i to bude, zato što ono... To je neka... normala kako bi trebalo da funkcioniše sad. Da. Ništa u životu nije normalno, tako da ono, nikad ne može znaš. Mislim, ne treba žuriti u svakom slučaju i zaletati se i ići ono pošto poto. Ako ne naiđe ta prava, ne naiđe, Bože moj, šta sad? Da. Ali u svakom slučaju se ne treba zaletati jer posle bude šta bude, dođe do čega dođe, svi dobro znamo. Tako da, eto, to je moj savjet neki. Da, potpuno se slažem s tobom i mislim da je skroz to, što se kaže, korektno. To je to, drugari. Ništa, drugari, eto, podelili smo ovo mišljenje sa vama. Vi pišite u komentarima da li se slažete s nama, da li smo u pravu, da li nismo u pravu, slobodno komentarišite. Šta mislite da smo u pravu, šta mislite da nismo u pravu, koja su vaša mišljenja, slobodno pišite u komentar. Da li želite još neki klipove na ovakvu temu. I ono, subscribeujte se ako želite još video, lajkujte, podržite nas, ovaj je tek početak. I to je to, šta vam kažem, uživajte u životu. Ćao!